I pozdrav svima i dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji. Ovo je jedan isečak iz streama što sam streamao na Trovo, jedne opasne horror igrice. Tako da nadam se da će vam se svidjeti ova epizoda. Inače, isecao sam samo neke najbolje delove. Tako da nadam se da će vam se to svidjeti. Znači, odvojio sam par dobrih delova iz streama što se tiče ove horror igrice. Kao što možete vidjeti i po naslovu, znači Summer 58 se zove igrica, strašno nešto u Černobilju se radi, baš stvarno horror igrica. Ja sam se iskreno usrao, znači ovo mi je jedna od najboljih horror igrica, bukvalno posle Outlasta, ali definitivno. Kažem vam, samo sam isekao par delova, ali ako hoćete da vidite i druge streamove što streamam, obavezno me zapratite, ljudi, na Trovo, link imate dole u opisu, prvi link, ili ukucate samo na Trovo Sane sa 2E94 i eto, zapratite me tamo. Tamo svaki dan streamujem od 2 do 5, znači od 14 časova do 17 časova. Tako da uživajte mi, ljudi, u gameplayu, a mi se vidimo. Ćao, new game. Ok, idemo. What the fuck, šta je ovo? Okej. Ovo ja sad ne igram. Okej, ajde vidimo šta se... A čekaj, ne znam u čemu se radi u igrici. Neće valjda sad da iskoči nešto. Brate, igrica je iznad prosečno strašna. What the fuck? Paranormal Activity. I jao, ja krećem. O, krećem po danu! Nice! A čekaj, ovo šta je ovo uključeno? Čekaj. Ovo isključi. Sad mi bolje radi miš. Jel imam neku bateriju ja? Ok, ovdje ne mogu ništa, a? Idi bre. A gdje je ovo? Ovo, Černo... U Černobil! Maska. Mačka. It's mačka, man! Hodaj, Sane, hodam ja. Čekaj malo da razgledam, da vidim šta ima prvo. Okej, ne mogu da srušim. Nice! Joj, ne mogu da skačem, a? What the fuck? Pa šta je ovo? Napolje se ništa ne pomera, brate. Šta je ovo? Mogu da čučem? Mogu. Nice. Čekaj. Hodam, što blizu smo jezera. Bili... Mora da naučimo, čekaj, učimo ruski, ljudi, sad učimo ruski, namerno. Bili s crnom glasirom, aha, sa crnim sirom nešto. I mama žila, smrano, jebem li ga. Aha, mama žila, strašna devojka, ona ne može i ne hladi se na reku, okej. Šta god to značilo. Onda je pojela, kao smariše pojela. Devojku, what the fuck, okej. It's okej. Uglavnom radi se o nekoj devojci koja je pojela sir. Telefon! E, negdje sam mogu da kliknem na daske ove. Ne znam sam mogu da kliknem. Aha, ovdje. Prevrv mire naš sovjetski. Pravda. It's kamera! Ne seri! Gle! Ljudi! Ovo, vidite ovo gore! Ovo kao u ovaj pre... Ovo isto kao Outlast! What the fuck? Isto kao Outlast. Na F palite svetlo i na E zoomirate samo što i na E i odzoomirate. Isti zvuk ima i ovo gore se pomera isto. To ti je kad pade mrak da vidiš.
Ne zerhi da u horor ima mrak. Jebem ti zeca, šta je ovo miš? Ovo nije bio ovde. Jebem li ti. I joj, neko lupa. Joj, mačko! Šta si srušila? Otpao prozor! Joj, ja sad ne ježim. Aj sad. Evo da mi... Još jedna miš! Joj, kreće! Ma šta je s ovim miševima? Military base. Pomagajte! Nema nikog. Nice! Prijatelji! Hoću ja da izađem iz ove dve prostorije. Titanic! Šta će Titanic ovde? Ej, babuška! Je to ona babuška? Nice! Našli smo sveće. I slika. Koji su ovi? A, evo ga! Morao sam da čučnem. Aha, okej. Okay. Gdje da postavim ovo? Tu, ajde. Okej, okay, kaže mi da moram da spa... I... A zašto mora... Ej! Namjerno hoće noć da bude, gle! Evo, namještuj me za noć. Night 1. Aj, jo. It's kamera! Ne gledaj ništa šta je snimeno. Ijo. Jebem ti budalu. I on se napio, bre. E, sad idi tamo! Teo sam da kažem, sad ne se ne plaši. Iju. Vrane! Otkud vi ovde? Kad vidim ove crno-bele slike, nije mi dobro. 1946. godina! What the fuck? Koju ćemo pesmu da pevamo pre nego što uđemo vamo, ljudi? Znači, nema ništa od pesme, idemo na... Na suvo. Ovaj se davi. Da piše ovdje. Pionir raste sa zemljom i ne boji se trudnoće. O to kuca tako posno! Jaj, zeka mi se prevrnuo, miš! O to kuca tako opasno u tom velikom debelom mraku. Pičko jedna, a što ne kucaš kad sam ja tu? Evo, čini se dalje. Uj! Pičko jedna, gdje si pobegao? E, nemoj da me je... Limenka. Kad sam tamo, pravo, ti si za mene. Kad sam ja iza tebe, ti si za mene. What the fuck? Jebem li ti sve? Ko je ovo? Šta tvoja glava? Kad si budala? Dan! Nice! Traži osigurač! Sad nema ništa da nas napada. Mi smo otključili ovu sobu! Very nice! Pozno, normalno. Koza mogi cenim, ne kužno veselje i ne nužem šum. Aha, ne čuje neki šum valjda. I ne zvon bubenica, dobro. I goreli rol glazda. Pridvornje ne znam što znači da veselje gla učl to. Onda rešen šum što hvalim. I on v nju nožn na dev kosm nela, ne znam dalje. Opravdajem dvor i korola. Korola. Okej. V duše moska, no plan mom ne... Zajeban ovo. Nisu bili pismeni. Ne smem bolje šum veselje gla neba. Okej.
Znači, to je to. Znači, uglavnom ljudi, radi se o nekom veselju ovde. Bilo je neko veselje i nešto se desilo. I na kraju to veselje je otišlo u tri lepe. Neko mi diše uz vrat, ne smijem da se okrenem. Prestani da mi uzdišeš uz vrat! Ježim se, ne volim to. Gađat ću te sa vodom. Tolstogo, dobrodošli u Černobil, velik i moguć. Aha, njemu je velik i moguće da mu je velik. Nice! Znači, samo obrnite ovo moguće i velik. Znači, ide moguć i velik. Razumeš? Ne velik pa moguć. Čekaj, kako da kažem ja na ruskom? Pomozite mi. Pomagi mnje. Kako? Pomagi mnje. Pomagi mnje. Pomaginje! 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 Ej! Pomaginje! Ali pomaginje? Pomagi mnje. Jeste, ali ova nešto stenje bre. Pomaginje! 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 Ne pali to ovdje. Džabe. Džabe, džabe. Pomagni mnje. Pomagni mnje. Neka, brate, preću da stanem ovdje nego da izgovorim to da mi pomognu. Vjerovatno sad treba idem da spavam. Da bi se desilo nešto čudno. Ajde, prijatelju. Lezi da spavaš. Imaš novine tu, čitaj, zaspi. I boli te ufo. Ja ne znam kako ova budala može da zaspe ovde. To mi nije jasno. Prećeš sam izaći neko da govori da ti pomognu. E, bukvalo to, brate. Hvala za follow. Thank you. Šakur. Aha, ovo ne brotl... To je ne bacaj. O šta da ne bacam? Ne bi šta da bacim jednu kameru, a kameru ne bacam 100%. Beži kad vidim u sliku, plašim se. Ma gdje ja trebam bre da idem bre, šta je bre ovo? Čekaj, možda treba negdje da se zavučem. A što ja ne mogu ništa sa ovom rukom? Gdje je ova ruka kao? Aha, ovo je došlo kao tu? What the fuck, ja tek sad vidim! Ovo je hodo na ruki, na noge! Išao je tu. Išao je tamo! I tamo je ruka! Kako ja dođem tamo? I ne mogu da ležim. Moram tamo da dođem. Tamo se nešto dešava. Tu, iza ovog stola. Ušao u ventilaciju. Leee! Ventilacija ima ovdje u kupatilu. Evo je. Tu si, prijatelju. Izađi. Pronašao sam te. Sad ja begam, ti žmuriš. Ajde, prijatelju! Sakrio sam se! Možeš da tražiš. Neko mene sad traži. Ja sam sakrio. Može, kreni! Čekaj da gvirnemo. Ne radi mi fokus na oči. Odavno... Lazoreo... Prihala... Devočka s mozgom. I izruškom znanca. Ona vezde... S njim hodila i daže sanjala. Rebrima nad nekim na čali izge... Ovo je teško baš. Nisam stigao do ove reči da učim. Ima ona kak mleko. Ima neko mleko, uglavnom. Prijehala. Napijela se valjda, otkud znam. Sa svom lbom. Jebeno. Jeste, brate, teško. Daže direktor krosila
Krosila? Misliš Kosila je možda? Ne vidim dalje po Cepanovo. Idemo dalje. Bi ne i bilo, možda i ne bilo, devočka nosil... Jebi ga. Pa što mi dajete pocepano pismo? Čitite vi pocepano pismo. Jo, evo ga! Bravo! Nice! Jer to za vamo? Ha! Jebe mi ti! Sve te stislo. Ajde, opet mi skoči sad! Zeknut ću te! Aha, upašio si se, pičko. Nemoj da spavaš! Ne spavaj još, čekaj, silice postavimo! Jo, night 2. Da! Nazad! Ne primam goste! 3 sata je ujutru! Nazad, ko te jebe? Kogoda si? Jo, igraju se sa mnom, igraju. Dobro, ako ćete da se igrate... Igraću se i ja. Ali kako? Ulazim sa okrenutim leđima. Mislim, ne dok krenem leđa, nego... Da, unazad ulazim. Op. Ajmo sad. Ma zajebano, pozadnji mu udari u glavu. Čekaj, mora prvo neka pesma. Čekaj, mora setim neke pesme. Tava kad sam otvorio oči, sve te stislo. What the fuck? Ej, gospođo! Gospođo! Novo Marija ona. Gospođo Marija! Ja zalutao, ako hoćeš iskreno. Inače, ja sam budala, spavam danju, a noću sam budan. Mesto kontra, ali ne zameri to. Vidim, ti nisi nešto pametna, lebdiš. Mislim, to je super moć i to sve. It's okay. Ali samo mi kaži kako ja da izađem odavde. Gospođo Marija, jel se čujemo? Treba pričamo preko radija. Gospođo Marija! Pomaginje! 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 Marija, pomaginje! Neko ovdje uzdiše opet. Ma šta je bre ovo uzdisanje? Ujebem li ti se? Gospođo Marija! Da, sad uzmem sjelice! Sve te stislo, gospođo Marija! What is this box? Otko ja znam? Ajde vidimo. Neka krv! Ej! Jebem li ti! Oho, gospođo Mario. Zeko, Mišunja! Uj, ti mrdaš! Si živ! Tako je, ja sam pravi muškarac. Jel' tako, ljudi? Čekaj. Čekaj, upalim svetlo. Ja sam pravi muškarac. Malo sam se oznojio, usrao sam se, ali dobro. Ne zamerite to. Ja sam pravi muškarac. Pazite sad. Znači, nema plašenja, nema ništa. Idemo, samo hrabro. Idemo, let's go. Jebem li ti! Mater ti jebem! What the fuck? Jebem li ti Mišonje u više bre? Sad ću duđem tu. Otvori mi vrata! Otvori mi vrata! Glavom ću duđem, ej! Glavom ću duđem, otvori mi vrata! Otvori mi vrata! Otvori mi vrata! Otvori mi vrata! Sad sam se iznervirao, otvori mi... Koji si pa sad ti jebem ti? Alo? Koji si ti bre? Prijatelju, pogrešio si učionicu, tvoja učionica je preko puta. Preko puta. Prijatelju, ništa, zajebi. Uglavnom, dobrodošao, ajde. Treba kaži, valja polje te našo. Jo! Ne smijem se okrenem! What the fuck, gdje ću sad? Joj, pomagaj! Prijatelju! Ej! Loading. Gospođo Maja? Ja sam. Gospođo Marije,
A, ne, ne! Ne ide, nek zvoni, koga jebe! Gospi Marija, javite se! Zauzet sam! Gospi Marija! Gospi Marija! Ako si u klonjari, zvoni ti telefon, javi se! Čekam ja pismo ovdje. Jooo! Vidi, vidi, Mišonja! Dugo se nismo vidjeli, Mišonja! Kako si mi, Mišonja? Iskoči da ti se serem usta. Sam dobio pismo je ovdje. A tu si jebem li ti sve ti jebem.